Srbija, 2022. godina. Konačno je pao pravi, original sneg. Ne onaj kineski, nego pravi sneg. Viš kako proveja. Posle jučerašnje vejavice, predivan dan za sankanje. Kad padne sneg, klinci se raduju sankanju i grudvanju, a Luna Park spava i čeka lepo vreme. U ovom zimskom i snežnom vlogmasu predstavit ću vam Zološki vrt. Pre nego što dođemo do Zološkog vrta, da vam pokažem malo Luna Park iz blizine, ovi su automobili koji sam ja obožavao na sudaranje. Vidite, ovo je za malu decu, a ovo je ringišpil, zavrti ringišpil u mojej glavi. Ovamo je Beogradski zoološki vrt, vrt dobre nade. Evo, golubovi, kad uđete u zoološki vrt, i golubovi pitomi, oni vas dočekaju ovdje. Evo i ovdje neke zaštićene ptičice. A gle, vrapčići mogu i sami da uđu u kavez. Zada je zima, pa su ove životinje ovde. A ovde su labuda, vidiš. Ovako malo ova sovica da vam ispozira. Evo je ovde druga sova, dve sove. Mala ušara, kaže. Ušarice, kako ste sove? Još su spada, dobro ja. A gde si ušarice, a? Evo, sad će ceca da se pozdravi sa sobom. Ovo je ovdje jedan soko, oro, šta je ovaj kaže? Riđa lunja. Kaže riđa lunja. Dve riđe lunje. Viš kako on hasa malo pilence. Viš kako, kao opstanak, nekada je bio opstanak, a sada na kanalu Baje samostalnog jahača. Uživo, kako sivi soko hasa malo pile. Ja, vidi ova sova što je dobra. A, ćao, tičice mala. Evo i ovdje imamo, baš je ono, zoološki vrt fantazije. Vidite kako je pticama koje ovaj sedi u izolaciji, kaže artički soko, artički soko. Kaže ulica Save Pintera. Evo, to vam je malo i kako gleda u kameru. Ćao, ćao. A vidi ove što je lepo. Samo probamo da ga zumbiram. Evo ga kikirec. Vidite malo kikirec. Ovaj naskače na koke i na guske i na patke. A tek na čurke, čim je bilo neke šanse, princip je isti, ostalo su sve nijanse. Vidi kakve su ove ptičice. A vidi ovaj što je lep, vidi ga kako je graciozna ptica. Hoćemo da idemo da vidimo i slona, i nosoroga, i lava, i vuka, i zmije, i majmune. Vidiš, ovo su neke ćurke, pozezatorke. Ćurka, pozezatorke. Što ceca radi je zabranjeno. Vidi ovaj što je lepo. Oj, kako je to slatko. I kako su dobro. Kako ste lepi, gospode mili. I kakvi su papagaji. A kako ste lepi. Ćao, druže moj. Evo, izvoli. Ljubavi. A vidi ovaj beli, kako si blesaš. Sve je okretalo. Ja, vidi ovog crvenog. Vidi ovaj kralj. Kralj. A vidi ovaj kako je dobro.
Sad kad krenemo ni stepenice, australijski kengur. Pravda za Novaka Đokovića i da tražimo vizu za australijskog kengura. A sa desne strane, šta je ovo, lama? A, neka lama, dođi da ti dam da jede. Hoće da nas pljune? Lamo, bući, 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 lamo. Hoćeš da pljuniš baju, lamo, dođi. Hajde, pljuni za klip, pljuni za like. Neka mi stvarno zavali šlemarica. Dođi, dođi. Viš što ima donje se kutići. I kak je se. Malo čaknut, ajde imamo. U stvari, ove su neke patuljaste lame. A evo je ovdje prava velika lama koja će da pljune. Samo da imamo da li će sunce da nam dozvoli. Evo je lama. Prava lama. Lamo! Još su ti slatke. Lamo! Evo te što da se obuče. One... Čekaj da ih uhvati. Evo je, vi kako glaba drvo. Lamo! Džuki, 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 džuki! Saka mi zavali šlajmaro, dani. Neće. E, evo su janjad. Ne. Šta kaže? Kamerunska patuljasta ovca. I zato je u Kamerunu ono težak život. Vi kakvi su njihova janjada, kakva su naša janjada. E, evo ga jelen. Vi kako je doma. Gde si lepoto? Lepoto. Eno su mu i deca tamo. Pa gdje si lepi? Kakav si divan si skroz, ja. Evo ga, jelen. Ćao, čao. Kako ste, drugari? Evo, evo je ceca, crna koza. Drugarice. I kakve su koze. Crna ko ti. Je, hoće da se druži, vidi. Kad je to izdružio, ja u Crnoj Gori naučila. A vidi mali konjić. To je magare. Magarenci. A vidi ovaj star, gled kako se vuče. Dobro, drugarice, dobro, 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 dobro. Evo ga veliki jelen i njegove žene. Viš kako jelen tu, blažen među srnama. Evo ti. E, vidiš da je dobra. Ja, sve ženke kod tebe, izgleda se kapirati skroz. Ako me ćapiš za klip, bajim da ostane bez ruke. Ako me vuci, nisu pojeli. Neće, pitao me se. Kad sam vuke, vukove mazilo, buke. Vidiš ti, šta piše, zabranjeno je hraniti, dirati, uznemiravati životinje. Šta radi ceca? Dira, hrani i uznemirava životinje. Jel tako? Tako je. Pravda za životinje. Evo sada smo se našli ovdje na ovoj maloj platformi gdje se nalazi divlja ćurka i američki bizon. Evo su divlje ćurke. Vidite kako one tu. Ceca se dernja, hoće da se slika. A evo su američki bizoni, vi kako gotivna štala. I evo, bizon. Velika životinja, bizon, da vam pokažem bizon. Bizonu, jer sad shvatate kad kaže, kad vas neko, kad vas ostavi sa bizonu, vi kakva je to. Lepa životinja. Ej, miriše ko naše domaće krave i bikove. Isti miris. Gdje si, druže moj? Gdje si, druže moj? Vidi kaki su. A ovo je gnu. Gnu. Ne, ovo je jak. Evo ga. Jak. Mnogo si jak, brate. Vi koliko je rogove ima. A s druge strane, noj. Vidi ga. Kuću, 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 gdje si noju? I kako gleda. Evo malo iz daleka da vidite kako je to lepa ptica. I kako graciozno hode. Evo ga i drugi, vidi ga.
No, vidi kako je lepo ova ženka, vidi kako oči ima. Vidi kako oči ima. A? Sad proturi glavu i kljucne u kameru. Ovo izgleda mužjak, ovo ženka, tačno se vidi oči ono. Tačno se vide oči. Šta hoćeš? Hoću patku. Aha, budao. A mani, no, bozi, dragi. Ljubi patku njuškicu. Svaka sličnost je namerna. Idemo među zmije i gmizavce. Jao, kako si slo... Miriš na bebe, ali osjećaš? A gle čime se hrani nekim. Dobro, ne hrani se s onim strašnim stvarima što sam videla malo pre. Ovo je zmija. Izgleda spava. Viš kako je toplo. Ima čak i akvarijum da se hrani sa ribicom. Evo ti ovamo skroz tamo spava. Ti je? Kolumbijska dugina boa. Jeste ovaka zmija ujema. Šta ću ti kažem? Pa dobro, liči. Inače, za sve naše virtualne drugare koji ne znaju, cecu je davno ujela zmija i zmija uginula kako ujela cecu. Poskog na te foto je spora, ko zmija uginula, brate. I znači, kakve su zmijice. Sad ću vam ti kažem kako je bilo. Evo, ličila na ovu. Dođi. Evo, baš je ličila na ovu. Ne. Znači, tako samo imala drčavije boja, žuta, crna. I posut. Spavaj. Posut. A vi kako su im lepo napravili ove. Da. Kako su im lepo napravili ove. A vidi ova što su uštekovala. Šta sad mogu da vam kažem? Evo sad ću da vam kažem, verovatno interesuje tvoje virtualne drugare. Poskok je zmija koja je jako lukava, šarki, kad lupaš, ono lupaš, ne znam, tako nešto udaraš, ovo ono pobegne, a ovo ne. Znači, ne napada ova kad napada. Je napadnuta, ne napada zato što si došao pa se spustila s drveta, napada kad je ugrožena teritorija. Vidi ga, brate. Ništa on mene, ne boli njega. Ajde, pričaj, pričaj, ja sam da sad pričam u emisiji opstanak. Ti mene, a znaš kako će da ti draže da im ispričam do kraja sad? Zdravo, mili, zdravo, mu! Bravo, ljubavi moja! Piše da se ne uznemiravaš životinji i da se ne dernjaš na njih. Što se dernjam, brate? Fantazija. I kako se kreće, graciozno. Da vidimo s čime se hrani. I kakav je dobar zmaj. Ha, zmaj. Pravi zmaj. Zeleni piton. Idemo dalje da vidimo šta ima. Vidi ovo, provali. Dugina boa. Ovo davi. Kolika zmija. Životni vek 20 godina. Raste do 2 metra. Hoćeš cipele ovakve. A vidi ovo. Burgmanski piton. Evo ga, burgmanski piton. I čakaj. Tako je to. Šta ima naš? Interesantno, ovo je prazno. Ili je štekovana negde. Mi prave naše gaće mače. Evo ga, vidi koliko ih je ovde. Ovi se pare, brate. Vidi koliko ih je. Ovo je isto neki piton, ali nije ovo. Ovo je... To su još mali. A viš njima prija ovaj mermer. To je mali, brate, ujede gore nego veliko. Krokodil. Po ceo dan. I kakav je krokodil. Kako da ga snimim, brate? Nezgodno. Evo su mali krokodili. Evo su mali krokodili. Samo svetlost pa staklo pa... Ja imam. Pa ne može ono da... A, vidite ova. Evo ih, sad možda ih vidite. Da vam dočaram kako izgleda lepo ovde, kako su ljudi napravili kao pećina. Fantazija. Da će mene zadrže ljubav, ja sam zivija žena. Da. Bojim da gledam. I pre nego sam se priselila u Crnu Goru, došla 2 sata, sam stavila i gledala kako pliva. Rekla sam sad ja idem na more, sad ću ja tako da plivam. Evo je fok. Foko! A nije hladno? A da, foke žive na polu. Na severnom ili na južnom polu žive foke. Evo je foka u Zoološkom vrtu u Beogradu, evo drugarica moja, i tu sam stajala i gledala sam
prema za što sam otišla da živim u Sutomore. I onda sam rekla sama sebi, ja ovako ćeš ti da plivaš ceću kad odeš u Sutomore, eto tako. Ja sam otišla na more. Baš lepo pliva. I ovo je bilo fenomenalno, ne upade mi u klip. Neko drugi klip snima. Snimamo paralelno klipa. Zdravo, drugarice. A da, ovo ti si mi bila inspiracija, ja mnogo volim vodu. Sad ću ovako kroz staklo da vam snimim nilskog konja. Zaključani su, ne možemo ući da ih vidimo. Evo ga, vidi kakav je nilski konj. Vidi ko je to. I kako ima kožu. Fale one ptice da mu kljucaju po koži. Jednoga mala beba nilskog konja. Ovdje je mala foka. I kako je baš ono napravljeno haos. No. Foko, ovo je siva foka. Ja se uživa. Ona je crna, ona je crna foka. Gle kako uživa. A vi što ima tamo? Što ima tamo što? Ena je fokice. A skočim da pijem snovu. Fokice... A skočim da pijem snovu. Nemoj da je plašiš. A ću da skočim da pijem snovu, mogu? Nemoj, zima je. Ovo nije meni. Foka će da preživi, ali... Časni krst pa nije otkazano. Ovdje izgleda foka svaki dan pliva za časni krst. Da vam dočaram zoološki vrt kako izgleda. To je tako, vidite, kao bašta. Sada pričamo o Keruši Dami. Podignut je spomenik. Aha, njeno srce je bilo jače od jaguara. Vidite šta je vuk. Ne, ovo je Keruša. Keruša, ali su vukovi ogromni. Evo, podigli su i spomenik. I kakav Kerušica. I ovdje ima vukova. Gdje si vujo, moj dobri druž? Izda su navikli na provokacije turista. I kako oni tu spavaju, ali meni je iskreno žao da ovako ponosna divlja životinja boravi u izolaciji, a rođen je da živi u preriji. Iskreno, i čovjek kad je zatočen, šta mu drugo preostaje nego da spava po ceo dan, ne bi li mu prošao dan. Šta ćeš, sudba kleta. Evo, ceca je uznemirila vukove. Nisam uznemirila, oni poznaju svoje. I evo ga, stari dobri vuk, i kako se rasteže. Zdravo, lepoto. I kako je lepa to životinje. Evo mi ga vuk. Evo ga moj vuk. Evo ga. Samo tvoj. Prelep sam. I kako. Odme došao, čim se približila kavez. Pa, nema, poznaje svoj malo te, svoga. Malo nema. Pozira da ga uslikaš. Poznaje svoj svog. Ona se spupčala tu. A on pored nja, vidiš, i on drži distancu. Jednu. Ko zna kako ga ona, ono, uznemira. Oni se vole, Šta kažeš? Nikad neće tražiti drugu vučicu. Kad se vuk jednom zaljubi u vučicu, ne traži nikada, više drugu vučicu ili neku kućku. Nikada, do kraja života. On je ovako drži, ovako. Evo, dok šetate Beo Zoo vrtom, možete da vas dočeka i ovaj kraljevski paun. Ili on pobegu. Vi kako je domaći. Gdje si, druže? Ciki, ciki, ciki. Izgleda je naviko na turisti. Sad ću da pokušam da vam uslikam lemura. Kralj Leo, ho, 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 kralj Leo. Samo da vidimo i gdje su pingvini sa Madagaskara. Neće da iskoče da ih vidimo. Malo je nezgodno. Kroz izlog. Sada idemo u kaveze sa majmunima. Ceci ih obožava zato što su smešni. Tu pozorim, da tu pozorim. Jedan majmun kad ga neko zapukava, odakle bolno i gađe. Ajde. Kako izgleda život majmuna. Evo ih. Da mi liče na nas dvoje. Pogle, ovako ja tebi vučem nos. I ti se ljutiš. Više neću da se ljuti. Ovo liči na nas dvoje, priznaj. Priznaj. Ja sam crna, ti si ovaj drugi. I trebaš onda, spasiti. Onda ja tebe, onda ja tebe mazim.
vidi ga, vidi ga. A, kad skoče, vi kako sve trese. Pa ti si agresivan. Ovamo izigravaš dobricu. Češe nos. Strava su, Majlo. Svrbi, to se ne češe, to se pere. Jel? Pokaži. Nego suviše su mali ovi majmoni, da ih odavde čapim. Kako da skače. Ovi su baš mali. A ovaj, evo ga babun. Vi kako je dobar. E, moj druže. Zaključan. Umemljive tamnave. Još jedan. Ono, ko u zatvorskoj jedinici, ono, kad ide čuvar. A onda... A znaš kako, znaš da umiju da on nanišu tu pred gledocima tako? Pa dobro. Pa eto sam... Pa i ja da sam u kavezu i ja bio naniso, kad bi me gledali. Pa eto imaju šta i da vidi. Gdje si, druže moj? Ovo su šimpanzi. Opa! Druže, naš. Evo nas u kavezu sa majmunima. Samo smo mi sa ove druge strane, a tu mu dođe nešto slično. Posle ove korone, tamo smo mi ko oni. Gde si druga, ne možeš me pljuneš, a lajte. Ajde, vidimo drugaricu. A? Ovo se piše. Tu smo, druže. E, pa ti leškariš u živancije, vidi. Samo što, eto, ne možemo prići. Ovo je tužan i sam, njemu su odveli njegovu ceću, tako da sad baja sad i sam, evo. Kaži da sam ja ovaj manjič. Jesi. Evo ga. Evo ga. I na kraju vidiš. Ličimo, zar ne? Sad idemo dalje. Ovde su kavezi prazni. A da, ovde kad je leto, ovde puste majmune. Idemo dalje da vidimo šta ima. Evo su orlovi. Vidi, ptica Dodo. Je li ovo ptica Dodo? Pa šta će? Oni to i jedu. Priroda se postarala da to bude sve u fulu. Jo, vidi ovaj što je lep. Ovo je rajska ptica, a? Sad ceca pozira. I kako je lep. I kako je lep. Ovo su zeki. I kakve su zeki. Samo da ih malo zumbiramo. Svega ima. Ceo životinski svet. Evo su lame. Gde ste lame? Evo je lama. A vidi, vidi, baj, pogledaj. Hoće da pljuni? O, Bože, dragi. Zdravo, ovo je baš prava far. Zdravo, dugari, ba, gde ste vi? A vi, Peto i Vrapčići, svi su tu. Sve životinje su tu. Vi kako uživaju. I Vrapčići i kokoške. Hoćeš da me gricneš? Ne može. Baš je strava napravljena far. Lamo. Ujela me za prst. Hoće da pljune lamo. Še slanik peto. Lamo. I peto i vrabac pored peta. Što si ti strašna, imaš bolju frizuru od mene, ovako čupovo je. Jel ima? Ima majke, vi kako sam čupova. Takve ću šiške da naprim. Ajde vidimo, da li će lama da pljune cecu dok je ceca fotka. To bi bila atrakcija na ovom videoklipu. Evo namešta. Za majmuna sam ti rekla i desilo se, jel? Da. Kako je ovo strava stvarno napravljena. Za labudove. I kućice za ptice, i labudovi. Sve je tu. Vidi, samo si ti naslanje.
Samo se ti naslanjaj. Op. Opa! Kako si strašan! Joj, i kako je pljunima. Aha. Če da čapi? Sad je teo da me čapi ovaj kondor. Šta li je već? Znači, anski kondor. Nikam naivan. A i mili mali kondor. Evo da vam prikažem beloglavog supa. Evo ga sup. Zdravotičice. Gorski supu. I kako lepo. Baš je strava ptica. Hvala ti druže što malo poziraš. Za da budeš gost u mom videoklipu Baja samostalni jahač. Baš ti dobra životinja. Sad pružio bi ti ja prst, ali bolje ovako. Više bi volio da si na slobodi i da letiš slobodno. Kapiraš? Razumemo se ja i ti. Ćao druže moj. Vidimo se u sljedećem videoklipu. Kako tu ima lavirinta, ima svega, brate. Evo ti kule zlatica. Viš koji je to lavirinta. Eno ga jaguar, živi na hladno. Evo ga jaguar, brate, uživa na snegu kode u sred leta. Vidi ga. Dobro. Jaguar ili leopard, šta je? Jaguar. Bajde jaguar ili leopard. Januar, jaguar. Ćao, drugar. Vidi ovdje kako su pitomi buka. Gdje si vuče, druže moj? Pravi si. Napravim da upecam selfie sa nje. Vuk. Gdje si Vuku? Mio Vuku, Vuk na vrat. Zdravo, lepoto. Zdravo, lepoto. Ja, dobri si. I prelepi su, negovani su. Dođi da se slikamo sa mnom. Wow. Dođi, nabij glavu ovdje u kameru. Evo. Ceca i ja sa Vukom. Si vidi Vuku? Vidi se, evo, čim si došla, on je otišao. Shvatio u kakvom sam problemu. Jeste, meni Vukovi dolaze, a ne odlaze. Evo, došao ti Vuk. Ne plaši. Evo ga ovaj Vuk. Sad se vidimo što ima još ovdje. Evo i mačke. I kakav mačak. Močvarni ris. Gdje si risu? Gledaj nešto mu sa očima. Nešto mu sa očima. I kakav mačak. Vidi ga ovaj vujo. Vuče. Pa ti si dobar. Selfie sa Vukom. Like, sub, share. Gdje si vujo moj dobri? Dobri, predobri. Baš si pravi pas. Voli da se masi. I sokolovi, kako su do... Jastreb. I kako skaču. Gdje si jastro? Vidite kako je lepo u zoološkom vrtu.
malo odmara živce, s obzirom kakve su stresne situacije. Zoološki vrt odmara. Odmara psihu. Kad vidite ove zatočene životinje, shvatite da ima i gorih stvari nego što se vama dešavaju. Evo, malo da vam dočara atmosferu. Vidite, to sve uličice. I onda, evo ga kojot. Kojo, gde je kojot? Evo ga kojot. Evo ga, gde si kojot, druž? Pera kojot, suvi genije. Ops, klizavo. Kojo, kis, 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 kis. Njau, njau. Ne reaguje na mačku. Pera kojot, suvi genije. Ćao, ćao, gavran, i kaki si crn, a, gavro, stvarno ovaj gavran veliki i, brate, zatočen. Kad dođu naši, oslobodit ćemo te. Viš ove maskupilane, gle koliko ih... Vidiš što su lepe ove mačke. Kaki ste lepe. A? Evo vam ceca. Ja imam slike s vukovima kako se ljubim. Ljubim se sa vukovima mojim. A čekaj, ovdje sam vidio negde mačku. Gde je ona, sine tigrasta? Evo ovamo. Gde si mi, šta si ti vidio? I ovdje ima nešto. Tu je jagua, ona i... S blizina ove čudesne mačke. Maco, vi kakav je maco. Graciozno. Opa! Vidiš to? Nije im zima. Ma svega ovdje im. Šteta što su iza stakla. Maco! Mec, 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 mec. Mec. Neće da se slika. Ode. Gepard. Vidi ga kakav je to graciozna životinja. Vidi ga što je opasan mačak. Kažem, molimo posetioce da ne dodiruju žičanu ogradu. Struja, baćo moj. Struja, baćo moj. Evo ga. Kralj. Doduše nije kralj. Lav je kralj životinja. Evo ga, gepard. Ja, prvi kako je graciozan, lep, strava. Hej, drugar! Hej ti! Evo ga još jedan. Vidi, dvoje, muž i žena. Mačka peče. Častiš kuvano vino. Častim, častim. I mislila sam da te častim. Ja, častiš. Evo, nagovorio sam cecu na vlogmas, zoološki vrt vlogmas. Ne može da se uđe da se vidi žirafa, ali evo, nemojte da ste tužni. Znači, zaključeno, zim je zaključeno. Ima zatvoreno, ajmo. I pingvine nam zatvorili. Jer ako pingvini će biti napod, oni zatvoreno. Pingvinčići, ali ako ih nađemo, bit će... Bazen sa pingvinima sa Madagaskara, ali izgleda... Da su generali ovi. Evo ih, tu su svi pingvini, i major, i vojnik, i Riki, i Kovalski. Ali ima tu još njihovih drugara, ali... Vojniče, eno su, samostalni jahač i ceca. Brzo, Riki, Kovalski, spremi raketni bacač. Ajde, u vodu. Spremite raketni bacač. 1, 2, 3, 4 i hop, ajmo, hop u vodu. Gde je kralj lemur? Lemur. Ho, kralj lemur. Upišo se. Upiš ga, ja znam se sad. To je sigurno Riki i Major. Ne, to je Baja, to on mora tu tako da obeleži teritoriju, da se zna. Mi da skočemo, mi smo pingvini s Madagaskara, da ćemo skočemo u vodu, pogledaj kako lepo. Evo jedan selfie iz zoološkog vrta. Da.
su lavi lavice. Vidiš kako ona leži. On je njuška, izgleda je u toku sezona parenja. Nećemo ih uznemiravati. Vidi ga. Velika mačketina. Op, klizao. Odavde, evo ga, prilazi nam lav. Kako riče kao u leru. Kad bi stao, videla bi se bolje. Tako. A što me samo slušaj, pusti mene, vrati, ja sam profesionalac. Opa, majstore. Samo lagano i bez trzavice. Ja, sad ona ide, vidiš, lav mora da radi kako ona kaže. Tako je, druže, reci joj, neće ona tebi govoriti šta ćeš ti raditi. Znam, nije ti lako. Problem je sa ženama uvek. Ali šta ćeš? Biće sve. On bar nešto radi, za razliku od nekih, vidiš. Eto. Viš ti koja ne odustaje, osvaje, vidiš. A ona beži, a on ide za njom. Ne beži, nego ona izvoljava isto koji ti. Pa ne izvoljava, nego je ovo beži, ali on ide za njom, a ne ide da spava. Čekaj da prebacimo na njih. Ne ide da spava stola, on ju prati. On prati, znam, on rekao sam mu da mu nije lako. On ne diže, on ne spušta slušalicu, ne beži u kola, ne trči tamo i nalazi izgovore, jel? Znači, samo ono, upornost. Ona... Ne radi se o lepoti, nego upornost. Pa to je davno bilo. I evo, za ovaj, i ovo je kraj za ovog videoklipa. Nažalost, baterija lov. Ali ne to pokazuje, evo, gledaš kako treba osvajati ženu. I sad će da osvoji. Eto, naučili smo nešto od životinja. Eto, vidi, sad je uhvatio šah mat poziciji, nema kud. I sad je on tu. Jel' tako? Nije odustao. Iako ga ono zve. Nego što mi rikne baterija, evo za kraj. Bengalski tigar. I kako je lepa mačka. Ej, na poke. Spavamo se. Ćao. Samo mi je što nisam, što mi je baterija pri kraju, gledaj što ima životinjica ovdje da se vidi. Haos. I što životinjica ima da se vidi. I pre nego što se ugasi kamera, evo, veliki pozdrav od Baje Cece. Ko je? To je bio današnji vlogmas iz Zološkog vrta. Boga mi ću ja još da snimam, ti si čovjek potrošio. Ja mu je potrošio. Ćao.